Готово? Хочу така в желе. Желе? То не проблем. Само треба взяти желатин. Шечер. И, наравно, воду. Онда све то промешати. О, да. Направичу пуно желе. Различитих боя и укуса. Ovaj oblik je odličan. Sipam prvi sloj. A ja ću svoj žele dodati domaći džem od jagoda. Ovako. Sad mešam. To je to. Sad mi treba nešto iz moje torbice. A veštačka vilica. A ne. Pletenje. Ne. Jao, evo ga, moj kalupa. Ovdje ću sipati žele. Jao, sad ću da kinem. Jao, moje naočare, ne vidim ništa. Dobro, stavit ću žele u frižider i potražit ću naočare. Jao, gdje sam? Tu je vruće. A sad je previše hladno. Jao. A sada mokro. Želatin? Pa ne. Bolje su gumene bombone. Ćao, medvidiću. Pojao si mog prijatelja. Izvini, Medo. Sad ću vas staviti na tanjir. I jednog od vas ću probati. Mada bolje neću. Malo ovdje, ovdje i još ovdje. Što više. Nešto nedostaje. Da, jagode će odlično dopuniti moju gumenu kocku. Vučemo. Da, ispalo odlično. A sada drugi slojevi. Lepota, još samo da ukrasim to sa jagodama. A sad ide ova ukusna krema. Ukrasit ću svaki sloj. I još par jagodica na vrh. Da, savršeno. Jao, baka se vratila. Bako, čekaj. Evo ti naočara. Jel sad bolje? Jao, hvala, Ben. Tako si dobar, dečko. A kakve su to biljke? Jao, Ben i Tina su dali sve od sebe, ali ja nisam ništa gora. Peć, šta ti se više sviđa? Oho, koliko hrane. Ne znamo dakle da počnem. Probat ću prvo ovu kocku. O, pa to su gumeni medvedići. Obožavam ih. Uzet ću celu kocku odjednom. Jao, raspali su se. A kocka je prazna. To nije dobro. Sad ću probati bakino žele. O, baš je žilavo. Verovatno mi treba viljuška. Ne, viljuška ga ne može probiti. U redu, morat ću da koristim ruke. Čekajte, šta je to unutra? Bako, pa to su tvoje naočare. Fuj. Dobro, ostale samo žele torta. Kako se smešno trese. Probat ću. Žele, jagode i krema se tako dobro slažu. To je ludo ukusno. Tina, pobedila si. Pa zar je moglo biti drugačije? Dakle, sad mi se jede sladoled. A možete li ga spremiti? Naravno. Mleko iz flaše? Ne. Trebaju mi najsvježiji sastojci. Ćao, kravice. Hvala na svežem mleku. Sad ću pomešati mleko sa šećerom u svom profesionalnom blenderu. Sipat ću u kalupe. I stavit ću štapići. Dalje ću staviti kalupu u ovu posudu. I izvaditi nešto iz mog kofera.
O, da. Tečni azot će odmah zalediti moj sladoled. Jao, Tina, opet sve komplikuješ. A gledaj kako treba. Sad nam ne treba sladoled. Prvo ću napraviti vafle od mlijeka, brašna, šećera i jaja. Mešam. I sipam testo u peglu za vafle. Čekam malo. I dok je vafla još vruća, napravit ću od nje kornet. Ovako. Savršen oblik. Sad ću odneti sladoled u frižider. Nek se stegne. Treba malo sačekati. Mleko, previše teško. O, imam bolju ideju. Uzet ću Sprite i stavit ću štapić u njega. A sad ću ga zalediti u frižideru. Bako, jesi li zaspala? Jao, šta? Da, zadremala sam. Hvala što si me probudio, Bene. Moj sladoled se smrznuo. A ja ću zalediti svoj. Savršen sladoled. Savršen sladoled je bio u mom detinjstvu. Preostalo je samo da premažam svoj sladoled čokoladom. I par ukrasa da bi moj sladoled ličio na životinje. Peć će se sigurno dopasti. E, ja bolje znam šta će se Peć svidati. Sad ću napraviti nekoliko kuglica od svog sladoleda. Ovako. Jao, sladoled je baš ukusan. Hoćeš da probaš, Bene? Izvini, bako, zauzet sam. Jao, ne mogu da izvadim. Nisam razmislio o tome. U stvari, samo ću iseći flašu na pola. Ovako. Sklonit ću sve suvišno. I to je to. Posluži se, Peć. Wow, kako lepo. Šta je to? Baš je teško. Pa, valjda nije loše. Ups. Pa, je razbio se. Ups. Porcija je bila prevelika. O, koji sladoled da izaberem? Neka bude prase. Baš ukusno i preslatko je. A šta je kod bake? Wow, baš kao na mom crtežu. A ukus je još bolji nego što sam zamišljala. Bako, čestitam na pobedi. O da, jesi čula, Tina. Ne brini, Bene. A sada želim manchmallow. Baš je sladak, zar ne? Jao, opet nemam pojma šta je to. Ali sigurno ću nešto naći u svojoj knjizi recepata. Pita, kajgana. Mislim da mi treba čokolada. I naravno, manchmallow. Prvi sloj će biti od čokolade. A gore ću staviti manchmallow. To je to. Iskoristila sam celo pakovanje. Sad mi treba rerna. Jao! O! Ben, hvala ti. Spasio si mene i moje jelo. A bit ću pažljiva. Stavit ću kalupu rernu. To je to. Sad treba malo sačekati. Fuh, čime da se zauzmem? O, tačno. Gledat ću svoju omiljenu seriju na TV-u. Jao, kako su smješni. Jao, šta ja da radim? O, znam. Sad ću napraviti zeca od njega. I nacrtat ću oči i usta. Savršen je. Ja ću sve napraviti sama. Pomešat ću želatin sa vodom i šećerom. I dobro ću to sve umutiti. Uz pomoć šprica sipat ću ovu tečnost u slamke. Odlično.
koju boju odabrati. Ipak crvenu. Dodat ću malo ovde. I ponovo ću promešati. O da, boja je divna. A sad ću ponovo koristiti špric. Uradit ću sve isto što je prošli put. Eto. Moje domaće kikice od manšmelova su spremne. Ostaje samo da ih spojim zajedno. Ovako. Divno. Jo, šta je to? Je li to Tina pravi puža? Oho, pa mislim da mogu probati malo. Jao, nisam ništa dobio, šteta. Savršena spirala. Čekajte, a gde je baka? Jao, kakva tužna serija. Ne mogu više da gledam. O, moje jelo je spremno. A vreme je da donesem to peć. Jao, kakav miris. Oho, kakvi slatki zečevi. Mmm, kakav zanimljiv kolač i kakva lepa spirala. Nju ću prvo probati. Tako je velika. Baš je ukusna. A sada bakin kolač. Wow, kako se razvlači. Sviđa mi se kako se manšmelo slaže sa čokoladom. Bako, svaka čast. Oduševljena sam. Super. Jao, ovi zečevi su divni. Tako su mali i sigurno mnogo ukusni. Da, jesu. Ben, to je preslatko. Ti si pobedio. O da, znao sam. Niko ne može da odoli zečevima. Dakle, prvo želim picu. Eto, ovakvu. O, najbolji sam u tome. Naravno, prvo treba spremiti testo. Sipam brašno u svoj blender. Dodajem nekoliko jaja. I naravno vodu. Sad se neka to sve pretvori u testo. A ja ću se u međuvremenu pobrinuti za paradajz. Oho, kako sve ozbiljno. A šta ja da radim sa ovim proizvodima? Ili možda treba zameniti? E, tako je bolje. Sa ovim se već može raditi. Za početak ću uzeti Oreo oplagiju. Sad ću pretvoriti ove kolače u prah. Eto vam, tako je. Kako vam se sviđa moja tehnika kuvanja? Mislim da je baš super. Odlično. Sad ove mrvice treba sipati u činiju i dodati Nutelu. Sve to ću dobro izmešati. Mmm, ispašće baš ukusno. O, da. To je to. A sad ću razvaljati svoje testo. Savršeno. Sada ide punjenje. Prvo ću staviti gumene medvediće. Onda manšmelu. A zatim M&M's bombone. Pa i Skittles, naravno. Ko ne voli dugu, svi je vole. Svaki deo pice ima svoj ukus, to je ekstra. Ups, to nije ono na što mislite. Pogledajte bolje šta ostali rade tamo. Namazat ću svo testo paradajz sosom koji sam upravo spremio. A sad je vreme za sir. Narendat ću ga uz pomoć svoje profesionalne seckalice za sir. O da, treba mi što više sira. Ova boja je nekako dosadno. Treba dodati jestivu boju i promešati to. I tako još 5 puta. O da, sad imam raznobojni sir. Ostalo ga je pažljivo raširiti. Završeno je spalo. Ostalo ispeći to sve.
Моя пицца мора имати витамине. Прво ставлям броколи, а затим два яя. А сад треба то все добро мутити. Ай-ой, превише мощно. Вако, шта радиш? Требала се ставити поклопац. Ай-ой, извинявам се. Не контролишам то. О, хвала ти, душо. Воли те, бака. Ето, моје тесто је скоро спремно. Сад га треба ставити на плех. Онда ћу га пажљиво изравнати лопатицом и то је то. Затим ћу исећи што више сира. И ставит ћу га преко соса од парадајза. Па и наравно треба још броколија. А лепота, може се пећи. А ево мене са мојом сјајном пиццом. Сад је треба исећи на комаде. Да, супер. Надмашио сам сам себе. Шта је то? То је моја здрава пицца за унуку. Па, пошто су сви спремни, време је да Фиби проба наше пицце. Ого! Чекајте, опет броколи? То нећу чак ни пробати. А ова пицца изгледа баш укусно. Какав је укус? Ни лоше, свиђа ми се. Šta dalje? O, i ova izgleda baš dobro. Šta prvo probati? Neka bude žele. O, da, to je ludo ukusno. Pizza sa slatkišima je genijalna. To je sigurno pobeda. Čestitam. O, stvarno? Super, svaka mi čast. Najbolja sam, jeste čuli? A sad mi se pije limunada. Hoćete moći da je spremite? O, da, to je lako. Imam odgovarajuću flašicu. A tu je sprajt. Sad ga samo treba sipati unutra. Tako je. O, sveži limuni. Ej, pazi malo. Uzmi levak. Jau, tačno. Tako će mi stvarno biti mnogo lakše. Hvala, bako. To je to. Sad ću dodati žele i skitals bombone. Sipat ću ih unutra. O, kako lepo ispada. I boje mnogo lepa. Gotovo. Izvadit ću levak i zatvoriti poklopac. A šta je kod vas? Kakva teška lubenica. Joj, kije mi se. Apči. Ajoj. Sve mi se vrti u glavi. O, lubenica se raspala. To mi je trebalo. Sad ću uzeti mikser i pretvoriti pulpu u sok. Tako se to radi u stilu bake. Također imam mentu i limun. Savršen dodatak moje limunadi od lubenice. Sve je prirodno i ukusno. Jel da? Mislim da će ovaj šejker biti taman. Sada treba led. Sipat ću ga unutra, a onda dodati malo vode. Sad treba iseći jagode i njih isto staviti unutra. Zatvaram poklopac i dobro tresem. Odlično mi ide. To je to. Sada mogu sipati limunadu u čašu. O, kakva boja. Sada idu kupine. Kako je dobro što sam profesionalni barmen. Savršena boja. Na redu je borovnica. Uradit ću sve isto. Par pokreta i borovnica je također spremna. Sad ću iseći naranđu i pretvoriti je u limunadu. Odlično. Na redu je dinja. Treba što više voća. Gotovo. Dalje kivi. Ostalo još malo. Gotovo. Ah, kakva boja. Ostalo je samo ukrasiti limunade i to je to.
O, da, to je pravo umetničko delo. Jel se slažete, dame? Ja sam završila. O ne, molim, Nada više ne izgleda lepo. Ojoj, izvini, sestro. Oho, koliko svega? Jao, kakav je to užas? Izgleda grozno. Neću da probati. Ali lubenica nije loša. Prelepo. I tako osvežavajuće. To sam i htjela. Oho, a ovdje je cela duga. Moram je hitno probati. Ne mogu da verujem. To je predobro. Svaki ukus je odličan. Jo, šta je to? Nešto me trese. Šefe, šta to radite sa mojim unukom? Joj, to je bolelo. Ipak je lubenica pobedila. I ukusna je, i bezbedna. Jesam li ja pobedila? O, hvala, unuko. Pitam se šta će biti ovaj put. Eto, želim celu tortu. Hoćete je spremiti? O, tortica. Najbolja sam u tome. Dakle, brašno, mleko, jaje. To je sve što mi je potrebno za testo. A šta? Brašno i mleko? Ne, to je previše komplikovano. Ja ću uzeti gotove kore. Stavit ću na njih čokoladu, što više. A onda manšmelu. Još jedan sloj čokolade. I onda druga kora. Gotovo. Super, bako, ali ni moje torta nije loša. Hajmo da stavimo naše tortice u rernu. Šta, jesu otišli? Ha, onda je vreme za moj podmukli plan. Siguran sam da ću pobediti ako napravim cheesecake. Znam na pamet kako se pravi. Da, odlično mi ide. Sada treba dodati boju. Stavit ću ljubičasti marcipan ovdje. I gore također. Sad ću nacrtati uzorak i dodati još nekoliko ukrasa od marcipana. Skoro sam završio. Ostalo još nekoliko koraka. O da, pogledajte. Moja torta kao da je naslikana. Svaka mi čast. Ali izgleda da treba dodati još jedan detalj. Sad ću ga brzo napraviti. O, moje pite izgleda odlično. Jao, šta je to kod njega? O, da. Moja jestiva viljuška je spremna. Poslednji dodir, to je to. Oho, to je stvarno cool. Kakav je to miris? O, bakina pita. Moram je probati. O, prelepa je. Uzet ću još malo. Baka neće ništa primetiti. Ekstra. Jao, ovaj kuvar stvarno nije loš. O ne, ko je jeo moju pitu? Šta sad da radim? Ideja. Dobro je što imam sveže bobice. Oni će mi sigurno pomoći da sakrijem ovaj bezobrazluk. Da, odlično mi ide. Jao, sad njena pita izgleda još bolje. A moje ne. Tačno. Natpis od karamele će sve popraviti, zar ne? Izgleda da ne. U svakom slučaju, vreme je da probaš naše torte, Phoebe. Wow, sve je tako lijepo. Osim ovoga. Ova torta se još i raspada. Ali možda je ukus bolji nego izgled. Generalno nije loše. Ali preslatko za mene. Oho, bakina pita izgleda predobro. Sad ću je probati. Super je. Ne mogu da se odvojim. Cool. Hvala, bako. A
Šta je ovo? Ne razumem. I neka viljuška je tu. Jau, slomila se. Čekajte. Pa ona je jestiva. Cool. Treba odseći pače i probati. Ups. Raspala se. Pa nema veze. Probat ću. Wow! To je neverovatno. Ova torta je pobedila. Poješću je celu. Šta? Stvarno? Konačno! Mislim, znao sam da će tako biti. Počet ćemo od jednostavnog. Spremite mi ukusne palačinke. Palačinke? To umem. Napravila sam toliko palačinjaka tokom svog života. A znam recept na pamet. Prvo treba pomešati brašno sa mlekom, a zatim dodati jaje. Zak, šta čekaš? Ponavljaj za mnom. Šta ste rekli treba uraditi? Imam duboki tanjir. Sad treba da sipam brašno. Što više, to je bolje. Jao, ispade da to nije baš lako. Dalje idu jaja. Moram biti pažljiv sa njima. I ne smem zaboraviti na mleko. Oho, bako, tako ste brzo napravili testo. Da, da, uskoro će biti spremne i palačinke. Jao, prokletstvo, šta sam uradio? Bako, vi ste krivi. Skrenuo sam pažnju na vas i slučajno zalio svoje testo. Ali nema veze, mislim da kad ga pomešam sve će biti u redu. Mislim da je dovoljno. Jao, zaglavio se. Hajde, izlazi odatle. O, ne. Šta da radim sa ovim? Očigledno će to zauvek ostati u mom testu. Ajoj, Zak. Kuvanje sigurno nije za tebe. Morat ću sama da spremim najukusnije palačinke. I onako nemam konkurenciju. Samo pogledajte ovu lepotu. To je divno. I naravno ću preliti svoje palačinke javorovim sirupom. Tako će biti još lepše. Ni pače maslaca neće škoditi. Baka je stvarno napravila dobre palačinke, ali previše su dosadne. Moje palačinke će biti šarene. Tako će ih biti zanimljivije jesti. Odlično. Uključujem šporet. Također mogu napraviti palačinke u obliku glava poznatih likova. I spašće nezaboravno. Kate će sigurno biti oduševljena. Sigurno još nikad nije vidjela nešto slično. To je to. Savršeno. Svaka mi čast. Jao, svi su napravili tako lepe palačinke. A šta ja da radim? Tačno. Ko je rekao da moram da pravim palačinke od testa? Mogu uzeti i nešto drugo. Naprimjer, mogu iseći kružići od hleba uz pomoć šolje. A da bi bile ukusne, dodat ću šlag. Odlično mi ide. To je to, moja kula je skoro spremna. Ako dodam još i slatke konfete, moje palačinke od hleba će postati još lepše. Kate, vreme je da izabereš pobednika. Oho, sva jela su tako različita. A nisam očekivala to. Probat ću prvo Zakovo jelo. Nadam se da me njegove palačinke neće razočarati. Očekivala sam više. Idemo dalje. Opa, tu je nešto plavo. Baš originalne palačinke, ali da li su ukusne? O, da, baš mi se sviđa ovo jelo. A vidi se da je napravljeno s ljubavlju. Pa, ostao je posljednji kandidat. Bako, nemoj me izneveriti. Jao, to je nerealno. Ukus mog detinjstva. Bako, ti si najbolje u pravljenju palačinjaka. Pobedila si.
to. Ne brinite, jednog dana će se i vama posrećiti. Da li ste spremni za drugu rundu? Onda mi spremite ukusnu toplu čokoladu. Biće urađeno. Lako. Dok svi pričaju, ja kao najpametniji uživam u Nutelli. Zak, kako te nije sramota? Treba mi ova Nutella da bih napravila toplu čokoladu za Kate. Planiram da pobedim ovoj rundi. Samo ću pomešati Nutellu sa mlekom. A onda ću to staviti na vatru. I naravno, sve treba dobro promešati. Miriše baš lepo. O da, cool. Vreme je da i ja počnem da kuvam. Samo što ne mogu da otvorim mleko. Joj! Sad sam sav u mleku. Definitivno moram da pobedim. Da moje žrtve ne bi bilo uzaludne. Da, koristit ću najbolje čokolade na svetu. Koje vole svi. Sa njima nema šanse da izgubim. Gledajte kako se to radi. Topla čokolada, to je prošli vek. Danas se čokolada služi odvojno jer tako izgleda lepše. I tako je mnogo ukusnije. Imam dobru ideju kako da poslužim čokoladu. Samo treba sipati u specijalni kalupi. Unutra ću sipati kakao. Ovako. I mančmelu. A sad zatvaram. I naravno sve kuglice ću dodatno ukrasiti. Jao, divno. E, sad se može sipati vruće mleko u čašu. Dovoljno je baciti samo jednu kuglu i mleko će odmah postati čokoladno. A moja unuka ne voli takav patos. A voli domaću toplu čokoladu. I ja isto volim. Kakav je to miris? Zak, gori ti sve. Jao, sad ću isključiti. A što se čokolada nije otopila? Oho, nisam znao da se od čokoladica može napraviti tako nešto. Zak, šta si tu napravio? Ovo ne liči na kakao ili toplu čokoladu? Pa dobro, probaću. To je obična čokolada. To ne valja. Da vidimo šta je moja omiljena baka spremila za mene. Napravila je domaći kakao. To je mnogo ukusno. Ostaje samo da probam čudo koje je napravila šef Tina. Serviranje je mnogo zanimljivije nego kod ostalih. A, shvatila sam. Treba baciti ovu kuglu mleko. Ne mogu da verujem. Ovo je neka magija. Sad ću da probam. O, to je neverovatno. Pobednik ove runde je očigledan. Tina, ti si pobedila. Čestitam. To je bilo očigledno. Ipak sam jedini profesionalac ovde. Sad mi se jede torta. Velika i ukusna. O, ja sam odličan poslastičar. To je lako. Brzo ću uraditi to. Baka najbolje zna šta voli njena unuka. Moći ću da napravim tortu koja će se najviše dopasti Kate. I napravit ću je u obliku srca. Izgledaće vrlo slatko. Odlično. Kore treba dobro premazati kremom da bi se zalepile. Što više krema, ukusnija će biti torta. Tako da ću namazati kremom svaki milimetar torte. A sada treba učiniti tortu ravnom. Ovako. Moja omiljena Kate će biti oduševljena. Najbolji ukras za torte su sveže bobice. Prvo treba odseći sve suvišno sa njih. A onda tek staviti na tortu. Tako torta neće biti mnogo slatka, a bit će mirisna i zdrava. Kako vam se sviđa moje remek delo? To je banalno.
Sad ću vam pokazati kako se pravi ukusna i istovremeno originalna torta. Prvo, kore treba podeliti na dva dela, a zatim od svakog dela iseći komad. To je to. Zatim treba sve raditi kako je baka rekla, ali ne dugo. Nakon toga što smo sve premazali kremom, vreme je da okrenemo našu tortu. To je osnova za buduću dugu. Dalje ćemo to samo obojiti u potrebne boje. Sigurna sam da Kate još nikad nije probala takvu tortu. Pa, skoro sve spremno. Preostalo samo dodati par detalja. I to je to. Naprimjer, duga će izgledati mnogo lepše ako joj nacrtam lice. Također mogu nacrtati oblake. Svaka mi čast. To je previše komplikovano. Ta torta će se svakako pojesti. Tako da pre svega mora biti ukusna, a ne lepa. Što? Baka i Tina imaju prelepe torte. Ali nema veze. Sad ću popraviti to. Imam dobru ideju. Moram istopiti čokoladu roze boje. Odlično. Vreme je da prelijem svoju tortu ovom čokoladom. Ali to treba uraditi uz pomoć specijalnog kalupa. Da, i naravno trebaju slatke konfete. Baka, jesi li videla ovo? Sad će biti spektakularno. Kakva lepota. Da, Zak, lepo je. Da, ovaj put su se svi trudili. Probat ću prvo Tininu tortu. Tako je slatka. Ukusna je, ali nešto nedostaje. Bako, nadam se da će mi se tvoja torta više svideti. Lepa je, ali i njoj nešto fali. Zak, možda si barem ti napravio savršenu tortu? Tvoje torte izglede baš prosto, ali čula sam da je izgled varljiv. To je upravo taj slučaj. To je najlepša torta koju sam ikad jela. Zak, čestitam, ovaj put je pobjeda tvoja. Konačno, mislio sam da neću dočekati taj trenutak. Jede mi se. Ova kap žele? Napravite mi ga. Dobro. Odlično, mogu ja to. Kako se pravi žele? O, imam fantu. Skinut ću poklopac. Ja on ne mogu da odvrnem. O, evo ga. Hajde. O, ne, neće. Znam, drži to, molim te. Tako je, još malo. Jo. Daj mi dok se sve nije prosulo. Hvala ti. Probaću malo. Pazi da se ne zagrsneš, draga Ema. Kakva lepa fanta. Ali treba napraviti žele. Dodaću med. Kakav miris. Moram ga obavezno probati. Njam, njam. Kako slatko. Poješću još malo. Sipaju flašu. Jao, tačno, žele. Čekaj još malo. Ti baš voliš slatko, devojko. Tako je. E, sad mogu sipati. Hajde. Još malo. Izlazi. Hajde, bre. Jao, nema više. Moram nešto smisliti. O, znam, sad ću doći. Gde ćeš? Da, to mi treba. Drage pčele, sad ću uzeti malo meda od vas. Jau, što ste tako besne? Zašto ste došli ovdje? Jau, ne dirajte me. Fuh, jedva sam pobegla. Ali sad imam pravi med. Imam ga baš mnogo i baš je ukusan. Ovako, još malo. Odlično, zatvorit ću poklopac. A sad treba obavezno dobro potresti. Super. A šta dalje?
А, сад га треба ставити у фрижидер. Да, тако е боле. Сад треба мало сачекати. Котао е ту. Имам дивног паука и лепе буба швабе. Гранчица пелина и магично перо. Невероватна пилула за добар укус. И, наравно, чаробни напитак. То ће бити магично јело. И, наравно, су потребне пипке лигње. Са њима ће желе бити укуснији. Сад ћу све то добро промешати. Свака ми част. Дала сам све од себе. Ја ћу узети хуба бубу. Моја омилена жвака. О, да, изгледа предобро. Ставит ću жваку в блендер. Треба пуно жваке. А сад то све треба добро промешати. Узет ću најболји мед. Да, то ми треба. Тако је, одлично ми иде. Направио сам желе од жваке. Свака ми част. Сигурно ће се допасти Кејт. О, да, супер. Сад ћу сипати све то у флашу. То је то. И на крају га треба охладити. Погледајте, одмах се заладило. Моје јело је најболје. Одличан изглед и незабораван укус. И, наравно, мало шљокица. Да, то је предобро. Мислим да је већ спремно. Вау, каква велика флаша! Гледајте! О, одакле да почнем? Хоћу да пробам овај плави желе. Боја је прелепа. Да, то је баш укусно. Али, шта је то? Јао, пчела? Чудно. Па добро. Морам пробати друго јело. Ово розо изгледа баш добро. Ајој, то је много укусно. Одушевљена сам. О, могу и балон да надувам. Кул. И остало је да пробам последњи десерт. Не изгледа привлачно, али ћу га све једно пробати. Па, није лоше. Упс, јао, шта ми се дешава? Не, боље да га не пијем. Ово јело је најболје, да. Свака ми част. Овај пут желим лизалицу, овакву лепу и слатку. Ха, знам шта ћу радити. Узет ћу лупке. Тачније, само један део. Откинут ћу им руке. И узет ћу посуду. Загрејит ћу шпорет. И сипат ћу што више шећера. Онда воде. И све то ћу промешати. Моја лизалица ће бити најболје боје. Мислим, црне. Одлично. Лизалица мора бити не само укусна, већ и лепа. Сипат ћу ову течност у чашу. И ставит ћу ову руку. Треба мало сачекати. И... Да, моја лизалица је спремна. Изгледа супер. О, шта ја да смислим? О, кашика. Да, треба ми. Посућу је шећером. И користит ћу бренер. Са ним ће све бити много брже. Упс, изгледа да сам претерала мало. Треба пробати. Јој, како вруће. Мој език. Охлади га. Управо си. А где је фрижидер? Ставит ću u njega svoju lizalicu na neko vreme. O da, divno. Dodat ću šećeru u ovaj crveni sirup. Divno, napravio sam odličnu bombonu. Savršena je. Ostalo je malo promešati. E, sad je gotovo. Sad ovo treba razvaljati. Da, belisimo. Ostalo je dodati belu boju. Spojit ću dva dela.
I napravit ću prelepu lizalicu. Odlično, ja sam genijalni kuvar. Kako je moja lizalica? Pitam se, da li je spremna? Jo! Ne mogu da odlepim! Juj, kako boli! Odneću to, Kate! Eto, završila sam! Gledajte kakvu lizalicu sam napravila! Oho, kakav veliki izbor! A šta je to? Jao, čak i miris neprijatan! A ukus je još gori! I ova lizalica je čudna, ali miriše dobro! Ukus nije loš! Sviđa mi se! Šta? Zašto je uzela ruku od moje lutke? To je strašno! O, a ovu lizalicu ću rado probati! Prelepa je! Njam, njam! Da, evo pobednika! Da! Nisam ni sumnjao! Još malo! Lubenica! Jede mi se lubenica! Šta da radim sa njom? Kako da je razbijem? Možda ovako? Treba udarati sve snage. Hajde. Ne mogu. A ja ću koristiti ovu motornu testeru. Sad ću brzo iseći lubenicu. Jao, šta ti je? Sve leti u meni, stani. Sreda, pazi malo. Fuj, sva sam u tim korama. Sad čekajte još malo. Da, odlično je spalo. Moja lubenica će biti u obliku mozga. Kakvo čudno jelo. Moje će izgledati mnogo lepše. Prvo treba iseći pače. Ovo mi neće trebati. A sad ću uzeti blender i pretvoriti sav sadržaj u tečnost, osim kora. Sada treba prosuti sve suvišno. Dalje sipam u činiju malo želatina. I dodajem malo vode. Sad mešam. I naravno, treba boja. I opet mešam. Imaću 6 takvih činija. I svi će biti različitih boja. Odvratno. Ne slažem se. Dakle, nastavljam. Prvo ću sipati crveni žele. Zatim narandžasti. Onda žuti. Pomešat ću sve boje duge. Napravit ću slojeve i zatvorit ću sve to poklopcem od lubenice. O da, divno. Eto ti, slomit ću te. Jau, boli me ruka. Jadna ja. Moram joj pomoći. O, a ruke su spašene. Ja sam kao mače. Pa možda. Nemoj više udarati tu jadnu lubenicu. Vidi, op. I to je to. Tako lako? Hvala ti. Nema na čemu. Dakle, uzet ću kašiku. I pokušat ću da je zadržim. I... Eto, ovo je moj recept. Prijatno. Od koje da počnem? Neka bude ova. Sad ću da je probam. Nije loše. Obična lubenica, sviđa mi se. Jao, je li to mozak? Plašim se da jedem to. U stvari, to je vrlo dobro, sviđa mi se. A šta je ovo? Zašto je zatvorena? Kako je otvoriti? Bolje da uzmem nož i sečem lubenicu da vidim šta je unutra. Wow! To je jako zanimljivo. To je prelepo. Prvi put vidim takvu lubenicu. I mnogo je ukusna. Zaslužuje pobedu. Šta si rekla? Dobro, ti si pobedila. To nije fair. Pitam se šta je tamo. Završila sam, jede mi se sendvič. Ovakav. Okej, kako kažeš? Važi, spremit ću sendvič. Potpuno sam spremna. I seći ću hleb ovako. Sada sir. Tako je. Imaću vrlo ukusan sendvič.
Dodat ću još i crvenu papriku. Neophodno je. Sad malo tabasko sosa da bi sendvič bio pikantan. Uf, kako ljuto. Tako i treba. Sipat ću još malo tabasko. Gore ću staviti hleb i sve to ukrasiti šunkom. Obavezno treba ispeći sendvič da bi bio crn. Zar to nije opasno? U redu, ja ću uzeti toster. Mislim da sa njim neću imati problema. Ovdje ide hleb i malo ukrasa. Super! Stavit ću žele bombone i manšmelu. Sendvič mora biti što slađi. Biće mnogo ukusan. Sad ću zatvoriti poklopac. Jo, nešto neće. Hajde, zatvaraj se. Tako je. Juj, kako vruće. Što je to danas? Wow! A vruće su, ali mnogo ukusni. Super, zadovoljna sam. Šta radite, devojke? Pogledajte bolje kako radi profesionalac. Malo sira sa šunkom. Odlično. I naravno, treba čips. Moram ga izmrviti. Sad ću umočiti sendvič u ove ukusne mrvice. Ne, to nije dobro. Treba mi još jaje. Tako će sve mrvice bolje lepiti. Sad umačem sendvič u jaje. I onda ponovo u čips. Dodat ću malo ulja. I ispržit ću svoje jelo u fritezi. Biće jako ukusno. Gotovo, sve je spremno. O da, ponosan sam na sebe i svoje jelo. Prijatno. Biraj. Od kojeg da počnem? I seći ću prvo ovaj. Baš je lep. Jao, oduševljena sam. To je mnogo dobar sendvič. Ali šteta što je tako mali. Sad ovaj. Oho, ovaj sendvič je sladak. Sa bombonama. Cool. Sviđa mi se ovo jelo. A šta je ovo? Jao, to uopšte ne izaziva apetit. Jao, zašto je tako ljut? A, u pomoć! Dajte mi vodu. Treba odmah pojesti nešto slatko. Da, ovaj sendvič je najbolji. To, ja sam ga napravila. Oho, koliko svega. Dakle, želim kokice. A, jasno, u redu dušo, to je lako. Sad ću skuvati kukuruz i napraviti odlične kokice. Šta? Zašto ga treba kuvati? Postoje zrna. Samo ih treba sipati u tanjir i ugrejati. Recimo, fenom za kosu. Da, što da ne. Tako je brže. A, pazi malo. Niti to igračka. A mogao si da mi razbiješ naočare. Daj mi to. Nešto mi se zaglavilo ušima. Jao, izvini, bako. Šta onda smisliti? Tačno. Napravit ću vafle od kokica. Sipat ću zrna i dodati Nutelu. Mala će biti oduševljena. Da, ja sam genije. Ova zrna sam lično ja skupila, znači mogu se koristiti. Kokica od šefa će biti najlepše, jer će biti sa ukusom Skittles bombona. Bombone će učiniti kokice kiselim, a manšmelo slatkim. Savršena kombinacija ukusa. Preostalo je da ih umotam u foliju i ugrejem brenerom. Gledajte kako se to radi. Divno. Sad mogu otvoriti i pogledati svoje remek-delo. Jedva čekam. Jao, lepota. Svaka mi čast. Ah, kakav miris. To mi treba. Napunit ću kantu kokicama i poslužiti malu. La la la. Jao, kukuruz je spreman. Sad ću ga izvaditi. O, sjajno. Stavit ću ga na tanjir i namazati maslacem. Da,
Tako je. Baka je odličan kuvar. Divno. Jao, šta to tako smrdi? Ne razumem. O, ne. Katastrofa. Unuče, pusti taj telefon. Šta je? O, ne. Samo ne to. Moja vafla. Da li izgorela? Jeste. Ajoj, šta da radim? Uj, kakav smrad. Prijatno, dušo. Super! Kakav je to ugalj? Da li je to uopšte jestivo? A ne, to neću jesti. Šta? Je li to kukuruz? A gde su kokice? Okej, probat ću. Ne, to uopšte nije ono što sam htjela. A ova kanta izgleda super. Tu su čak i klešta. Je li to manšmelu? Super! Jao, to je jako ukusno. Hvala, šefe. Pobedila si. Tvoje kokice su najlepše. O, baš mi je drago. Hvala. Ne diraj, to je za dete. A sad mi spremite cake pops. A šta? Okej, pokušat ću. Jao. Ha, to nije teško. Eto ti! Eto još! Jao! Juj! Jao! Dobro je. Izmrvio sam Oreo. A sad ću dodati svoju omiljenu Nutellu i promešati to sve. Nutelle ću staviti što više. Tako je. A onda ću napraviti male kuglice. Svaka mi čast. Sad pazite svi. Kija! To je to. Još treba samo politi kuglice sirupom od jagoda. Tako će moj cake pops postati slađi. O, da, divno. I dodat ću još slatke konfete. Jao, promašio sam. Pa nema veze. To je to, završio sam. Oho, bravo, dušo. Dobro, ja ću krenuti da kuvam. Sipat ću brašno. Dodati sveže mlijeko. I razbiti dva jajeta. Sada treba to sve umutiti mutilicom i dobit ću testo. Sad ću provjeriti. Da, baka je zadovoljna. Mogu sipati testo u kalupi i staviti to sve u rernu. Odlično. Idem ja. Za takav slučaj šef uvek ima pripremljenu čokoladnu koru. Treba je samo izmrviti u blenderu da bih dobila čokoladne mrvice. Odlično. Uključit ću na najjaču brzinu. Super. Sad ću sipati to sve u činiju. A zatim dodati kondenzovano mlijeko. I dalje ću rukama napraviti kuglice od testa. Ne mogu to nikome poveriti osim sebi. Treba mi savršeno okrugli oblik. Da, svaka mi čast. Rukavice mi više nisu potrebne. Vreme je za ukras. O, to je jako zanimljivo. Uzet ću prvo žuto čokoladu. Sad ću rastopiti u vrućoj vodi. Da, odlično. Sad mogu obojiti svoj cake pops. Jao, prelepo. Čokolada je legla kako treba. A sad ću napraviti uši i nacrtati Pikachu. To je to. A moje kuglice su također spremne. Jao, kakav slatki miris svežeg testa. Sad ću ih ukrasiti šlagom. A onda zalepiti manšmelu. Manšmelu vole svi. Ali prvo ću ga iseći u obliku latica. Da, tako je. A u sredinu ću staviti bobicu. Jao, kako slatko. Da, odlična saksija, treba mi. Za maleno mi ništa ni žao.
Ej, bako, šta radiš? Uzet ću zeleni ražnjić. Jau, izvini, unuče. Pa dobro, bitno je da je cvetić spreman. Ostaje samo da ga posadim i poklonim unuci. I ja sam smislila originalno serviranje. Kako vam se čini? Uhu, završili smo. Opa, odakle da počnem? Ovo najviše liči na Cake Pops. Da, baš kao na mom crtežu. Sviđa mi se. Hvala, brate. Jao, kakvi slatki cvetići. Baka se jako trudila, to se vidi. Miriše super. A kakav je ukus? Ekstra. Hvala, bako. I latice su odlične. A gde je Cake Pops? Čudno. Oho, šta je to? Bože, to je Pikachu. Obožavam ga. Bravo, šefe. Dođi ovamo. Ukus nije loš. Šta da izaberem? Jelo šefa ili bake? Šta mislite? Ona me još pita. Naravno da je Pikachu bolji. A moje cvetići, toliko sam se trudila. U pravu si, baka je pobedila. A jao, hvala draga.